tu oko mene. Digitalno. E, videli ste Saru Arbutinu iz Subotice, je totalno luda, kakva glava, nevjerovatna devojka. Ima i prevodilaca, tako ma, da. Ma normalno, brate, pa svakoj devojci treba prevodilac, jer ko zna... Probudi jer ko se. Zna šta one misle, da, probudi, probudi se. Čuješ, probudi se, druže EKG, moj. Ja u posljednje vrijeme budim alarm, brate. Da. Kao, ajde, druže, zvoni. Pa, brate, koliko radiš, ne bi mi ni čudilo te. Čuti, ajde. Dobro. Rekli smo, danas pričamo o svemu i svačemu. Da, kako, šta, ovo, ono, reklame, ludilo, advertisingzi, strategije, preporuke, ma šta hoćeš. I sa nama danas jedan veliki gospodin, mag digitalnog marketinga, Petar Vasić, može, slobodno, izvolite, gospodine. Dobrodošao. Nije da. Željko Vasić, ali Petar. Ma, normalno. Dobrodošao. Kako je? Evo ga. Poštovanje, dobrodošli, kakar. Vidi se da voli da ustane ovako rano. Možeš misliti. Je. Brate, top si, svež si, majke mi, ko pamet? Ajde se vidi. Pa. Dobrodošao, Petar. Radim do kasno, fak, i to je ono, znaš, naporno je. Šta znači do kasno? Pa, to znači do, tipa, keca dvojke. Dobar si. Nešto. I ustaneš inače, u koliko ustaješ inače? A ustanem ja negde oko osmice, znaš, aha. Ali fora je da šljakaš i tamo negde posle pet se smire stvari i onda tek u stvari možeš nešto ozbiljno da uradiš. Ali ovo je, znaš, ono kao gašenje požara, ono kao u sredci, brate, u sred u rata, si, kapiraš, da. Ono, lete glave i sve cijela priča. I onda ako hoćeš kao general da razmišljaš, onda to moraš posle pet. Kao vitez. Da li možemo da kažemo da si ti srpski Gary V? Pa... Da ti to... Ili, prije ili ti ne prije? Ja mislim da je obrnuto, znaš. Ne, dobro, dobro. Ne, šajim se, ne, znaš šta je fora? Fora je da koliko ja sam njega propratio, on je malo ono... Čovjek, znaš, kao nije nešto čitao knjige i taj fazon. Ja sam ipak neki fak završio, ali... Ne da, znam, ekonomski, je li tako? E, nije, brate. Nešto piše na ekonomskom fakultetu, dobro, držao si broj predavanja, da, tamo, veliki tamo broj predavanja. Da. U Ljubljani. E, u Ljubljani, bravo. Bravo, da, da. Znaš koja je razlika? Ja sam marketing završio ne kao ekonomista, nego više kao ono, social studies. Tako da su mi ove društvene mreže i sve to dosta bliže. Uh-huh. I generalno kad smo krenuli baš sa studiranjem, tad je, ne znam ko se od vas seća, MySpace. Ja se sjećam. Što mi je bilo MySpace? MySpace, e, i onda bukvalno ja se sjećam, profil nije došao i kaže, ok, zaboravite sve ovo, znači, billboardi sve baci, ono, televizija, to kraj, ovo je novo, i mi onako, what the fuck, kaže, tu će sve da bude. I da. Stvarno, ono, otprilike, dobro, nije MySpace, ali onda bi došao Face, pa la, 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 i sve. MyFace, pa. Znaš, pre MySpace, ona furka što je postojala, sjećam? E, ne znam, bio je Friendster, ne znam, mislim... I bila je neka furka.ba, tako nešto. E, glej, ja, znaš šta, ja nisam živeo ovdje. Imao sam to, boga mi, Filip Sen sam upisan. Furka.ba. Furka.ba. Ne znam, šta je ba, šta ima ba? Ništa, evo, furka neka. Ovaj, šta se teo kažem? Da, da, mislim, bilo je dosta pokušaja toga da smo skapirali da preko neta u stvari možemo tako čudno da se spojimo i da jedno drugo možemo nešto kažemo i ono, razne aplikacije. Bio je, gledaj kako je to evoluiralo. Od tog momenta kao kako je dobro ovaj internet, možemo sad svi zajedno da komuniciramo, pričamo i sad ono, pošalji sise. Da, kao, znaš kao, da, to objašnjeno. E, a šta je bilo teško? Što je, brate, bilo preko daj lapa. A da, ono što imaš Bibliju sa stajanjom. Samo čujem čaleta, silazi brez interneta, majmune! Razumeš, jer ne mogu da zovu nikog, tad još bio fiksni potrebni. Da, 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 sećam se, sećam se. I ono pitanje je da će uopšte se zakači, ono, bože, tačno seća. Neko priča na telefonu. Pa ako imaš dvojnika, nikad nemaš se. Onda, onda, paka, da. Lepa vremena, bejahu! Petre, ne znam, ja te pratim na Instagramu i pratio sam ono i tvoje postove i tako dalje i ranije i ovo i ono. Jer sam isto išao i na te neka, razumeš, volio sam da slušam ljude koji znaju i koji su iz te sfere šta pričaju ovaj, o digitalnom marketingu, oglašavanju i ostalo. Da li si raspoložen da možda, ako neko ko nas gleda ima neki privatan biznis, ovaj, da li, ne znam, možda da pozove i da kao pita za neki savjet. Da uključimo dvoje, troje ljudi, nećemo puno, razumeš, ovaj, izbacit će režija broj telefona, pa ako budete želeli, ovaj, možete se uključiti i da pitate za neki savjet. Ovo ćemo da ostavimo ovdje, ovaj šlem i ovu rolnu toalet papira. Šta ćemo radimo, TikTokove, šta se dešava? Pa ne, brate, nego razmisli samo, probat ćemo da napravimo reklamu za ovo. Aha, znači, dobro. Za šlem i za toalet papir.
čisto se sprdamo. Baš, ajde. Razumem, jer kao, brate, da, e, znaš šta, nisu... ovo me ne treba nešto puno reklame, ali... da. Ali, brate, ajde napijemo. Ne, pazi, može, ovaj. E, samo da te popravim, nije reklama, nego je oglas. Oglas. Znaš, reklama je kad nešto dođeš da reklamiraš, da nešto nije u redu. Znaš, kao se, ja da reklamiram. Oglas, dobro. Znači, oglašavanje. Ako oglašavaš, da. Okej, okay, cool. Instagram i sve taj marketing na Instagramu, huge. Oglašavanje. Kako se čini najbitnije. To? Da. Mislim, pa znaš kako ja gledam, stvarno, ovaj, Instagram, problem Instagrama je da nema reach, znaš, pošto je ovaj Zuckerberg rekao ono, kao nema, sad ćemo da, lepo, da zaradimo pare i vrlo je problematično da dođeš do nekog besplatnog reacha. I, ovaj, ali je platforma gde je sad kao mainstream, svi smo tamo. Tamo gde treba da budemo je TikTok, trenutno je to ono što će da pobedi. Iz prostog razloga je, jer je to faktički YouTube za mobilni telefon, mm-hmm. znaš. I oni su stvarno polomili, prvo taj algoritam je brutalan, koji jeste na TikToku, mislim, jeste igra. Jeste, pa ja nešto, znači, ima malo slabije. Znači, toliko agresivan algoritam, toliko, ti bukvalno ne moraš da imaš jednog pratilaca, možeš da napraviš klip koji ima milion pregleda. Znači, da, to se da, nikada da. Nije desilo, ono. I to je jedna stvarno velika prilika, ono. Što se tiče Instagrama, da, znaš, ali mislim da je to već za matorce i mislim da polako taj model je blesav, jel niko više ne želi, znaš kao, toliko sisa i nabuđenih usta i sve to, šta će ti to više, znaš. Sada na TikToku je bitan skill, znači više nije bitno to, znaš, svako može da uzme da samo, Photoshop, ali sad uzmi pa uradi nešto kako ljudi treba. Ljudi više vole da vide video nego naprave fotku, nekako je video kao malo realniji, pa, da. Čekaj, a da li, ako sam ti dobro skapirao, ti sad kao možeš da se cimaš i da se trudiš kada je Instagram u pitanju, osim ako nisi, ne znam sad, Kim Kardashian, brate, ili šta već. Ja mislim da je kraj, stvarno. Ali da... kao izbaciš fotku i ne mora, ili klip neki koji je gotivan, i ne mora da znači da ćeš stići do velikog broja svoje publike, a kamoli ove neke veće publike, jer kao, daj nam lovu, brate, pa ćemo da te proguramo. Upravo to, i to je baš ono kao jerk potez bio od strane Zuckerberga, jer nas je prvo ložio, ajde kao skuplje followere ovo, i sad kao ništa. Mislim, na Face-u se to najbolje vidi, znaš, možda imaš pola miliona pratilaca i da izbaciš i da vidi 1000 ljudi tvoj post, da, mislim, da, nula, da. Stvarno. Tako da, ovaj, ali sa druge strane, opet, znaš, ne vredi kukati, kao, okej, okay, to je tako kako jeste, jer je i ovako bilo za dž, upravo to. Kad je nešto džabe, ti si proizvod, to je ono što smo otprilike to... skapirali, pričali smo malo prije o ovim filmovima. Mm-hmm. To je ova social dilema što je bravo. Da. Da. Ovaj, ali to jeste istina, ali znaš šta, pojavio se sin na TikTok, misli, čuti, ono, ovo je stvarno ludnica šta se trenutno dešava. Mind blown. A reci mi, dobro, sad dalje... Instagram u kraju. Pričat ćeš nam o kao tim digitalnim nekim kampanjama i potezima koje možda možemo da napravimo, da budemo bolji, da li na Instagramu ili kako da se pozicioniramo, šta da uradimo, ili nekih kao prečica, ono, kroz taj algoritam. Neki savjeti, pa da. Mislim, ja prvi imam Instagram, ali ga... Ono, pa koristim baš nešto najpametnije. Cijela priča je, u stvari, znaš kao, svi to pričaju, ali stvarno jeste, znaš kao vrednost koju daš. Jer stvarno, znaš, ljudi smo postali, pogotovo mlađa generacija, znaš, mi kupujemo faktički sve. I sad je fora, ja ću tebi da dam svoju pažnju, tih sekund i po. Šta ću ja da dobijem od toga? Mm-hmm. Ako je to neko tvoje Kenjan, kao ne, znaš, ovo 20% popusta, to je vredno za tebe. I hoćeš da uzmeš od mene lovu, znaš. Ali ako ti meni nešto daš u prvoj sekundi, ja kažem, čekaj, ovo možda ima sve, aha, i u drugoj, i odjednom to počinje da se gradi, kapiraš, onda ću ja tebe da pratim. To se najbolje vidi u storijima, ne znam, mislim, znaš ono kad opališ prvi story pa je dobar, i odjednom svi storiji su ti dobri. Mm-hmm. Čovjek od nas uđe u priču, tako, kao, okej, okay, ovdje ima nešto. A ako ti ono prvi story shit ili ne znam, ja si shareo neki odmah. Giveaway, get the fuck, ono, da, znaš, giveaway, šta odmah svi, brati, sljas. Da je pali, ono, da. Pa ne, nismo više blesavi na te giveaway-eve, ja ne znam koje spada, ali mislim da je... Mi imamo jedan giveaway koji je dobar, brate, dajemo telefon ljudima, svakog tetka. Ne, gledaj, mislim, sve je to okej okay, i funkcioniš, ali... Ne, slažem, nego su svi isti kao, već se zapratite što ovih 17 profila i lajkujte 42 komentara... I imate 2 promila. I 7 fotki i tagujte u komentaru kome biste šerovali, ali i on mora da nas zaprati i pošaljite nam u DM... Sine osmosmerka, ovo kako se rešava uopšte ovo? Ženje moraju da pošalju sise, znaš? Druže, treba 4 faksa završen da bi to rešio, brate, razumiješ ko... Treba ti algoritam, brate, kao ono gde je način... Instructions were not, kao, znaš ovo, zaglavilo mi se tukim usisivačom, brate. Cirkus, dobro. Ajde pogledamo neke reklame. Imamo, ovaj, kao, reklame part 1, reklame part 2, 5, 6, 7, razumiješ, izvukli smo i strane i domaće, ono neke koje su ostale legendarne, pa da vidimo kakav je sad, ono, znaš, kako je bilo nekad, kako je sad. I pojenta cele priče je da nam možda ti odgonetneš, da li
vi kada pravite bilo kakvu vrstu reklame ili čega već, da li vi kao sedite i kao smislite i kao, maturi, ovo će pokida, ili pustite u etar i kao da vidimo šta će se desiti. Ili si iznenadite. Pa ne, znaš kako se, da, znaš kako se obično dešava, ti da bi iskomunicirao bilo šta za nekog klijenta, ne znam ja šta će, pa šta, prodajem ovo, bilo šta da je. Ti moraš da imaš u stvari ideju šta on hoće da kaže. I prva ideja je u stvari koji je on kao brand, mi to zovemo identitet brenda, ono, kao koje su tu karakterne osobine, ili on neki jerk, ili on neki, ja, super cute, ili šta god daje, kako daš ono. E, evo, ti imaš takav brand i to je to. On je jerk off, man. Evo, tako da bi bilo šta, da, tako da bi bilo šta rekao, bi prvo moraš da upakuješ u taj, u to. E, sada, to o čemu ti pričaš su u stvari te neke funkcionalnosti koje mogu da zapale ili ne moraju da zapale, ali da kažemo na Instagramu, na Face-u, sada je manje više, znači nema iznenađenja, mora da se plati da se izgura. Da. Može da se igra i to je otprilike najisplatljivije trenutno na Instagramu, je, mi to zovemo malo kao da faktički influencere okupimo i da sa njima napravimo neku, znači ljudi koji već imaju svoj reach, da to iskoristimo i ne samo njihov reach, nego da se očešemo o njihov, mi kažemo, coolness. Možda i nije cool, ali nema veze, da se očešemo o njihov identitet i da zapakujemo taj produkt tako da nekako, znaš, kao pokupi što više od tih influencera. I to je cela logika. Mislim, i to funkcioniše. A to da kao izbaciš nešto i ono kao pomozi Bože da ode viralno, to, znaš... Ne, nije pomozi, čak ja sam... Čak i klijentu to, znaš, kao ništa ne znači, i da ti ode jedan post viralno, ništa, ti imaš ovako mali spajk i opet se vratiš na normalu, znaš, nije to, ništa, ma da. Da, u ovo vreme, otprilike, znači moraš konstantno da budeš prisutan i relevantan da bi se nešto desilo. Da, možeš da predstavljaš nešto nekome u tom životu. Kao, zašto ja tebe pratim? Znaš, ko ću nešto konstantno da dobijem. Da. Znaš, to je fora. To. Da. Ajde, pogledamo, znači, tako je. Jednu prvu ono, reklamicu ili šta već, ovaj, jedna od ono, starijih koja je svima ostalo u mozgovima i sad ne znamo ni mi zašto, ali ajde vidimo, vi ćete ovaj, prepoznati 100%. Ajde. Koje štedi gorivo. Pandi treba u ulje da popijem. Da. Da overim, brate. Malo se podmažeš. E, Mihajlo, molim te, me čuješ? Pređi na one part 1 dole, nađi tamo. Part 1. Tako je, lutko moja lepa. Slušaj, kaže Petar, gleda, puštam reklamu, kaže, ja, vrati, što je najcrnije, ja se ove reklame sećam. Ne, stvarno. Ne, nisam teo, uopšte nisam mislio ovo da pustimo, ovo su nam bili neki primjeri koje smo teli malo pre, ali nije bitno, ajde, to smo preskočili. Ajde, pogledamo ovu reklamu, ove se svi sećamo. Ja pretpostavljam i Iva koja možda... Ko zna, da. Ajde, gledamo. Mi smo vesele devojke! Zamisli, Ceca, ja sam bio lepša. Mama. Ćao, ja sam Emma. Jacqueline. Potraži bebu. Mi smo vesele devojke! 0900 250 150. Si zvao, brate, si zvao? Ne. Cecu. Ne. Debra, mi smo se kod klinci skupili kod drugara na Gajbi, brate, i onda je, znaš, svako išao u sobu i slušao se. Da, i povor, tako je račun bio 7 miliona evra. Ja, pa da. Ja sam jednom prilikom zvao... Ne, Jacqueline-u. A? On je Jacqueline-u tražio. Nisam zvao ove, ali smo zvali... Nisam ja ove, ali sam zvao neki tamo, bio sam kod Kevina poslu. I, brate, dosadno mi bilo, ja zvao buraz. I ono, znaš, ono, slušao, otko znam, brate, nam pojavili ja, ono, dahtanje, razumiješ, staviš bio klinac, slušaj ovo. I, brate, ne znam šta je prošlo, neko vreme njima stigu neki abnormalno veliki da. Račun. I, brate, oni utužili nekog kolegu, njihovog, jer je kao ono, kao mi ga ovaj seksualni manijak. Ja čuto, vatr, i rekao, tek posle nekog vremena. Posle 10 godina. Sad, u igri ste. Sad, rekao i to javno na televiziji. Sad. Ja, ali čekaj, pojenta ovog džingla, brate, ovo kao ove prijave, mi smo vesele devojke. Znači, kao, kako glupa rečenica, ali, znaš ono, bukvalno sam pre 5 dana nešto prolazi i kao,
neko izjavio, mi smo vesele devojke, ja kao... Znaš ono, flashback, brate, ono, fljas. Šta si, kako, brate? Pa ne, pa pazi, znaš šta, postoje neke stvari koje ti jednostavno ostanu u mozgu. To ne znači da je to neki dobar oglas ili loš oglas, znaš, kao, to je nešto što je catchy, ono. Da, ili ovo, ili ovo pušteno do iznemoglosti, ono, naravno, na TV-u. I naravno, ovo je, pazi, to je bio model gde smo mi stvarno silovali ljudske mozgove, gde, znaš, niko ništa nije mogu da kaže nazad i rekao, kusine, guta i ovu reklamu. Dobra, je li ceca mogla njih, na primjer, da tuži? Ma ne bre, to je bre, neko izmontirao klip na YouTube-u, nismo mogli naći originalnu celu reklamu. Šta ti je bre, Iva, bre, idi bre, odmori malo bre, jebo. Sad će nas da tu, šta ti je bre? Iva se šalira, ljudi, da znate, nije ovo. To je... Ovo smo se dogovorili na reklamama. Pa kako da ja znam da li je ovo reklama bila viralna ili ne? Ali je mnogo zanimljivo sad da se gledaju stari oglasi, jer su stvarno tako retardirani da ono kaže, čekaj, ništa, ovo pati stvarno gledali. Urezano u pamćenju. Sad ne znam da li postoji ta firma i dalje, da li smijem da kažem, ono, imate dobar stan, kafić i restoran, treba vam samo Betalinex nameštaj, znaš to? Kebra, to, evo, znači, spuki je ono, spuki. Bukvalno pre 20 godina reklama. Druže, ja sam gledao jedan od prvih oglasa ovaj na televiziji, to, znači, ovako crno-beli kadar, čiča, znači, to je najpsiho oglas koji sam vidio za barbike. Ste gledali to? Znači, ono izgleda ko pedofil, ono je najgori. Ako i vadi golu barbiku, lutku i počinje sine da ono lomi, da kaže, vidite šta ovde može, pa može ovako noge da raširi, pa može ovako, ti gledaš ono, what the fuck? Isuse. A čekaj, zašto reklama? E, ma za barbike. Ali znaš ko je fora, ljudi pre nisu znali, ljudi smo navikli pre na radio i kao, znaš kao, ajde sad radijski oglas da prebacimo na TV. Mi nismo imali pojma kako se to radi, kad da. Ko stavi čiču da objasni kako se sine ova barbika upotrebljava. Da, ali to je faktički evolucija ovoga što sad imamo i na kraju smo došli, evo viš, do Instagrama, do TikToka i do celog ovog ludila. Da. Tako da je stvarno... Interesantno je stvarno da se gledaju ti stari oglasi, ludnici. Da li... Možem, brate, to gledaju. Pogledat ćemo još jednu, samo vam odgovori kratko. Da li ono, pošto kažu kao ne postoji loša reklama, je li to istina ili... Pa postoji, kako ne. Pa postoji, znaš šta je fora? Kao, mislim. Svaki publicitet je dobar. Pa mislim, kao nije ono, mislim, evo, imamo sad i primjer. Znaš kao, nije, naravno da nije dobro. Mislim, zavisi u kontekstu, jel ti šta god da govoriš, ti kačiš u svojoj kognitivnoj mapi, da kažem, u svom mozgu, počinješ da kačiš neke asocijacije. Kažeš, ako ja zakačim za neki produkt, neki ološ, naravno da će to uvijek biti ološ da. U mojoj glavi. Znaš, a reci mi šta ljudi više pamte, glupe reklame, onako napravljeno ono da kažeš, bože, kakva glupa reklama, ili one neke, joj, ovo je top reklama, znaš, da, na, onako, da je napravljeno dobro? Da, pazi, najviše pamte emotivne reklame, odnosno oglase. Da. Emotivni, ali ti faktički sve što... Mi smo vesele, devojke. Da, mislim, znaš ono, znaš šta se crkva probudila. Kako emocija? Da, probudila je u meni razne emocije. Pa, e, pa jeste, jeste, i zato smo je zapamtili. Da. Tako da, to mi pamtimo. Mi vrlo teško, u stvari, pamtimo neke te kognitivne stvari. Ti ja objasnim, znaš, 270 puta 400, I don't give a fuck. Da. Ali ako te dodinem tamo negde, da te ono, naš srce da ti zaigra, on kaže, fuck ja. Kako je ona reklama, ono, ja sam svog unuka, oženila, gde je tu emocija, a svi znaju to te. Pa pazi, znaš šta, sigurno si se nasmeo, sigurno si se, znaš, ona... Znaš, on čak više ni bubuljice nema od kad nosi kosmodiske, razumiješ? Ne bava ti druže. To je ozbiljna emocija. Znaš, mislim, mi smo se toliko zezali na taj oglas da kako nije, znaš, on se upla u naš svakodnevni život. Mi smo, znaš, sa ortacima smo se zabavili na toporu. Tako da, da, emocije pamtimo. To, zato, u stvari, znaš, zato sve oglase gledaš, na kraju ni ne znaš šta gledaš. Ovo je neko što plače, ovo je trči za vozom, ova pada, ono kao, what the fuck? Da, i ono kao, oglas za Coca-Cola, nema pojma, za bilo šta. Da. Dobro, Coca-Cola ima te reklame, bukvalo ne znaš do kraja. Ja se isplačem, bre, kako ono, cava, ono, ne, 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 Coca-Cola je to, ono, ba? Kako to je? To je zesilo, Patrik. Ja sam vidio par reklama za Coca-Cola, bukvalno do zadnjih 3 sekunde ne znaš da za Coca-Cola. Da. Pa i sad... Cijela kad... priča, bukvalno. Da, pa i sad gledaš reklamu, kao čekaš na kraju, kao šta će ovo šta biti? Ovo? Da, kao sa punica. Nije deterđen, šta su ulošci? Ja tako znam više ono... Lod, jeste, to je to. Jeste. Ako ti uhvatili pažnju. Imamo još jednu jako kreativnu reklamu, moramo da je po, mislim, pogledamo. Ne moramo ništa, ali hoćemo. Nou, dit is dus de huiskamer. En dan komen we hier bij de slaapkamer. Oh, ja. Met... Yeah.
Stvarno? Ovo je... Ovo mi je jedna od boljih reklama. A. Ali znaš koja mi je reklama bila top? Znači, za Calvin Klein. Kada dolaziš na aerodrom pa ti onaj skener očitava te, moraš da prođeš kroz njega i sad neki frajer, neki zgodan, prolazi kroz skener i pišti. I dolazi ženska i sad go pipava, kaže mora da se skine. I da prođe opet. I on sad skine, ne znam, majicu, prođe opet pišti. Opet ona njega, moraš da se još skineš. I sad skine se on skroz i skine i hlače i ostane u gaćama. I prođe opet i opet pišti i kao ne znam šta ću, a ona ova druga stišće, a ova je kaže čovječe provalit će te neko, znaš, i ostanu gaćama Calvin Klein. Tako da to je mi jedna reklama bila zapažena, jedna od boljih koju su napravili. Ali stvarno, baš za žene u stvari. Baš za, da bi baš žene, za žene kupovale muškarcima te gaće. Pa jes, a jesam ti kupila? Jesam ti kupila u Beču? Beću. Da, gaća. Da. Jesam, kupila sam Calvin Klein gaću. Ali ovo je prava muška, ovo je... Da, da, ovo je tipično mučka, ono, da, udarila nas je tamo gdje treba. Ono, prava muška, misli vec. Taj frižider. Nikad žene neće skapirati muškarci i obrnuto. Za ove stvari. Da. Nikad. Ma ja sam ti skapirala dobro, baš si utvrdio si gradivo. Nikad. Ti si baš utvrdio. Nikad. Divni ste. Nikad. Nikad. Okej, okay, zaustavi se. Nikad. Zaustavi se. Jesmo u lupti to u rebu. Upali smo limbo, brate. Brainwash. Buffering, brate. Centrifuga. To je ima centrifuga. Znaš, misli, ja ne... Bira si dobro, brate. Izvini, ma nikad. Izvini zbog ovoga, brate. Znaš, oni su malo... Ja, obično su vezani, ali sad, eto. Idemo dalje, gledamo ih jednu. Obično su u kavezu. Mislim, ja. I love going all natural. It just makes me feel better. Nothing between me and my 100% all natural, juicy, grass-fed beef. Introducing the All Natural Burger, the first ever in fast food. Koliki hamburger? Ma, dobro jutro, u 8:30, prijatno, ako doručko je te, pozdrav za ovu... Te bre, evo da mi pomiriš hamburger i ovu ribu, ja bih uzao hamburger. Ja ne lažem, ja više ne lažem. Druže, nećete se pomiriti nikad u životu, šta god ti sad izgovorio. Ali ja ne volim te ribe s tih reklama. Nemoj da pričaš. Majke mi, bre. Molim te, znači, gledaj, niko ti ne vjeruje. Pa jebote, ti si drugačiji nego svi ostali. Niko ti ne vjeruje. Kakav si ti, ti si oni, da. Niko ti ne vjeruje. Ja ne volim takve ribe, bre. Ne laži. Iva, moguće da je on nije kao svi ostali muškarci, ali viš ti? Nego kakve voliš? A kakve ribe ti voliš, maturi? Tebra, volim, brate, opuštenije, brate, kapiraš? Pa viš da je ono opuštena, kralju! Opuštenije, ne može! Od ovoga, ne može opuštenije, maturi! Opustile ih! Opuštene su i ove, ali ne volim tako to, to perfektno da bude. Šta je? Šta bi ja kao nisam perfektno počeo da kažeš, čekaj, ajde se koji, ljubim vas, brat, samo moment, da se posjetimo. Gledaj, zašto je ova reklama konkretno? Da, ova reklama funkcioniše ili triggeruje ljude, mislim, ono, i sad ti možeš da kažeš, ne, ja to ne volim. Okej. Okay. Laže. Nismo zajedno ili ne znam. Nismo. Kako god. To jednostavno nije istina. Mi smo, znaš, evoluirali da nas to triggeruje. Kapiraš, ono, bolje si sve, usta puna, blushing i to. Top izla riba. To je to. Sad, da li bi bio sa njom u vezi, vjerojatno ne. Ne, ali, mislim, naravno da ćeš se okreneš za takvu ribu. Ali gledaj, a da li je sad ono kao, sad šta treba, ajde uradimo nešto, je li ovo lenj potez? U smislu, treba izreklamiramo ovaj WC papir, vidi onu tamo ribu sa ogromnim grudima i top stražnicu. Pa no je toalet papir i ona kao, najjači toalet papir. I kao ti kao da je kupio ovaj toalet papir. Kao. Pazi, sex sells faktički. Da. Mislim, to je istina. I, što ga i, ja izreklamiram. Ses. Da, i fore da, znaš, mislim, mi smo... Znaš kao, mi kao ljudi smo orijentisani da se parimo i da produžavamo vrstu, znaš. I takav trigger je skoro, znaš, nemamo mi moći protiv toga. To nije sad u nekoj našem razumu da ćemo mi nešto. Tako da zbog toga to faktički funkcioniše. Sad, da li funkcioniše za toalet papir, ja ne znam. Ja naš neko bi ja ti o rolnu toalet papira. Kako? Ajde. Dao bi ga nekoj, evo, Ivi recimo. Ajde, daj mi. I tvoj tekst bi bio ovako. Meni ovo ne treba jer žene ne kake, ali vi ga kupite. Ja, kapiraš, top. Kapiraš, maturi. Ali mora bude to prima.
Pazi, znaš kako, generalno ako bi ti hteo ovo da prodaš, prvo bi ti trebao neki research da vidiš u stvari koje mesto popunjavaš u tržištu. Ali ono, znaš, da li ljudi vole... da li ljudi vole mirišljav, mekan, dvoslojni, troslojni, ovo ono. I onda bi... Uvek troslojni jer dešavali se neki... I to duplo, ono. Da. Tri sloja mirišljav. Celuloze. Meni ne treba, ali treba njemu. Da, ja previše. Evo, na primjer, da li bi reklamu, lupam, bolje prodala neka, kao ova, na primjer, Topriba, ili neka, Topriba, ono, debela, da je obuku neke tigraste helanke, da joj stave neku traku. Da, glej, nije toliko... Ja bi ja više gotovim to sa tim debelim i to, znaš, ovo, šta, kao čudak. Riba i kao, sve mi je jasno, sve mi je jasno. Znaš šta, nije... Ne znači da bi ja imao nešto s tom, nego bi mi ostala u pamćenju više ta debela, razumeš, u kjelan. A ova ti ne bi ostala u pamćenju? Gledaj, razlika u tome da li ti nešto ostane u pamćenju i da li ćeš nešto da kupiš. To je razlika. Ti sada, ako hoćeš to da uzmeš, ti trebaš taj brend da preferiraš iz nekog razloga. To ok je da ti poznaš da on postoji, ali pitanje da li ćeš da daš pare. Ovu bresku bilo bi mi, znaš, interesantnije, to je možda bi kupio... Pa baš ne bi, bilo bi ti... Pa Matori, debela riba ti sigurno ne bi prodavala bresku, jer da je jela bresku... Kad bi ti neka top riba kao, na primjer, ova sa, evo, ovog ekrana, koju gledaš, prezentirala ovo, znači, zagrize, onako je curio dole... Ali nije to, brate... Sigurno ne bi debela koji... Pazi, sve zavisi, gledaj, ako je neko Messi shitter, otkud znam, onda možda neka debela kaže, gledaj, ja koristim ovo, ako ja mogu da se obrišem od ovoga, može svi. Ja nemam pojma, znaš, mislim, neki koncept oglasa bi trebao da bude. Kako je ovo emisija uopšte? Gde smo mi? Ja pokušam ozbiljno se onda nekako smislim neko i nešto. Kako je kratko? Ajde, napravi smo jednu pauzu. Kako je ovo emisija uopšte? Ja, nisi bio u luđu. Ok, stvarno nisam. Imaš dvoje ljudi koji su nekada bili u vezi. O, sad Žarko želi da ponovo budu u vezi, nju baš boli. Aj, bre, njelo, petaj, bre. E, ajde, pretvaraj se. I sad on nju muva tako što govori, mene ova riba ne interesuje. Ja volim drugačije ribe, ne volim ove ribe. Ne, ne, treba će. Nemoj, treba će to. Šta se glupiraš? Ajde ti tamo, njajke. Gledamo top 3 balkanske reklame iz nekog ranijeg, čekaj. Ja, baš. Iz nekog ranijeg perioda, ovaj, nevjerovatno. Kakve je ovo emisija? Jel ima ovde urednik? Ača, emisija previdi kako buđenje! Jel ovo neko... Mislim, jel ima tu urednik ovde? Gledaš! Jaaa! Imamo urednika, ali i dvoje retardirane dece. Da. Ajmo, okay, gledamo ovo. Još uvijek nismo otišli da, da možda da pitaš. Uff. Kako se ne mogu. Ne mogu da spavam danima, he. Kako sklopim oči. Tako sanjam kako padam sa skele i padam. Sluti mi, šta pričaš to? Da ne čuje zlo. Pomeri se s mesta. Otkud ti tu, čoveče? Pao sam s građevine! Od ozgo! Šta pričaš, bre? Pomeri se s mesta. Ne! Osigurajte se. Cepter osiguranje. Da ne čuje zlo. Komšija, je li ima nešto staro? A šta bi ti? A, sve jedno. Ajde, tašta da proštate malo. Ajde. Nije sve jedno. Nektar, prirodan izbor. Izbor banke je... Samo malo šiške. Kao izbor frizera. Izbor banke je kao izbor zubara. Da, čika zuba zeku. Al noćas, ako slušam, nek čuje vol. Šanka menač.
njoj, samo njoj. Samo malo, komšija. Zlađuro, skakač F6. Ljudi. Izbor banke je kao izbor obućara. Malo me zuljeju. Će da bude sređeno. Dičica! Izbor je uvek vaš. Vojvođanska banka, znak pravih vrednosti. Ozbiljno, kada trebaš da, i ovo ne, i... Ne, koncept je genijalan, stvarno, svaka čast. Pa viš po meni materija. Znaš, bude ozbiljno 100%. Prepaid, globatel. Kaže, ovo iz režije, lepi mu reklame. Kaže, lepe reklame na reklame. Da, da, da. Nevrovatno. Dobro jutro, gde ste, šta ima? Benz ili Bima, 20 minuta do 9, totalno lagano razvlačenje na Red TV-u. Petar Vasić... Zazvukli smo ga. Pogledaj mu frizuru. Čovjek pisa, ima neka voda ovdje nije bilo. Došao je da priča, ali si ozbiljno stvarno. Ja sam stvarno došao ozbiljno, rekao da hoćeš da se pripremim, kao okej, mladi gledaju malo da im približim celu stvar. Ajde, ste, ajde. Ajde se uozbiljimo na minut, dva, tri, pet. Ajde. Šta treba da znamo, da li nas ono, šta? U vezi. Svega. U vezi svega. Univerzuma. Sve. Da, slušaj, hoćeš na Instagramu da pričam. Pa ajde, mislim, malo smo već popričali o tome, ali kao, ja mislim, i nešto od prilike sad, eto, ispravim ako grešim, slušao sam i kako, više nisu ni ljudi naivni da veruju influencerima i razumeš da se sada traže ti neki mikroinfluenceri, zapravo, koji bi plasirali proizvod na neki drugi način, jer ti sada kada vidiš nekoga koji ima mali milion pratilaca i kreće priču, e, mnogi ste me pitali, ono, niko te nije pitao, kralju, nemoj da lažeš, mnogi ste me pitali, gdje kupujem ovo. Diskretno ćemo pogledati u tu osobu. A ne bi tu, ne samo ona, svi redom. Ko, ja nije. Znaš, ovo nije plaćena reklama, znaš kako, nikog ne zavaravaš, brate. Ne, ma znaš šta je fora? Fora je da mi užasno pocenjujemo ljude, ono. I to smo radili na TV-u i sad smo krenuli na Instagramu. Molim vas. I onda pogotovo ti influenceri, znaš, prestaju da gledaju te ljude kao ljude, nego kao brojeve. Kao, ja imam, brate, 4 soma, ono, 15 soma. Fora je da... Da, niko nije, brate, glup, kao kapiraš, obratimo se normalno, kao mi sad ljudima. E sada, oni imaju problem ogroman, zato što ako ti imaš, ne znam, ja, pola miliona pratilaca, ono, kao, ko će uopšte da odgovara na ta pitanja, na te komentare, na taj haos. Tako da njihov, da kažemo, taj community je dosta slabiji od nekog koji ima, ne znam, ja, 50.000, gde stvarno i dalje može da održava neke kontakte i da stvarno, znaš, iskreno bude u tome. Da. I onda ljudi polako počinju da vide taj fakeness i polako vide, a ti mene radiš, druže, već neko vreme. Ti mene radiš. Znaš, i onda bukvalno bude ono samo razočarani, kao daj čovječe, ono, stvarno, jesam ti ja tu bio, a čekaj, zar nije bilo na početku sve cool, a sad to, ono, si fazonu bolite uvo. Tako da, mislim da je to loše i mislim da pogotovo ti baš veliki influenceri koji dobiju plaćeno za to, to sve odrade manje više preko naša. Dobro, ali kako zadržati taj, ono, kako sad ostaneš, iako imaš veliki broj pratilaca, kako da ostaneš gotivac koji, ono, će da ispoštuje, okej, ne moraš da odgovoriš na svaku poruku da bi bio, ono, angažovan sa svojim... Tako što pokažeš da ti, ono, that you care, ono, znaš, pošto ne možeš sa svima, pokažeš na malim stvarima i koliko god možeš, odeš, ono, u detalj i pokažeš, glej, ne, stvarno ne mogu, ali ovo što mogu, potrudit ću se najviše što mogu. Da vide da to radiš iskreno. Da vidiš da, znaš, kao, stvarno ne mogu da odgovorim na sve, ali onome kome odgovorim, stvarno me interesuje iskreno, ono, i kada ljudi vide taj, ono, taj intent, kako bih rekao, taj pristup, znaš, tu nameru, onda će kažu, okej, on je i dalje naš, ono, i dalje smo u ekipi, znaš, ne moraš ti njemu da odgovoriš, ali mogu ja da se nađem onda u tom. Ajmo da izbacimo broj telefona, ja ne znam da li uopšte, izbacimo broj telefona malo da ko će ljudi da se uključe, da nas pozovu, da možda pitaju za neki savjet i tako dalje.